bez obzira šta mi mislili o našem proizvodu, to moramo i dokazati. Zato su upravo i svi ti sajmovi i festivali. U subotu u hotelu Metropol Palace bio prolećni ukus fest i mi smo se prijavili, želi smo da dokažemo još jednom da je na kom mesto je Bojemska Potkovica. Konkurencija je bila velika, ali očito je sama činjenica da je peglana kobasica proizvod veoma dobar i kvalitetan. Evo još jedna potvrda stručnog žirija, u kategoriji suhomesnatih proizvoda ona je proglašena za najbolji ukus. Tako da je to veliko značajno za nas priznanje i podstrek za dalji rad. Pričali smo o onom degustacionom centru i o tome da vi zaista planirate da širite proizvodnju i ono što je interesantno to je da vi proizvodite pirotski brend tokom cele godine. Stvorili ste te uslove. Dokle se stiglo sa tim? Kako funkcionišete? Jeste li zadovoljni? Pa, najveći problem posle korone se sve to desilo, gde je bio veliki zastoj, od sad i standardi građana i malo je sad niži, tako da poslovanje vezano iz ugostiteljstva za prodaju peglane malo neki način se smanjilo. Mi imamo tu ideju i muzej peglane kobasice, degustacioni centar, nažalost to sve moramo i sami da finansiramo i veoma ide polako i teško, ali u svakom slučaju to ćemo završiti pre ili kasnije i to će biti još jedan objekat gde će turisti moći da dođu da probaju sve te pirotske, ne samo peglane, nego i ostale delikatesne proizvode. Često smo razgovarali sa vama, kada god je bila tema ovaj lokalni brend, pirotska peglana kobasica, često ste bili naš sagovornik i činjenica je da nemamo dovoljno sirovina, ne bismo li odgovorili potrebama tržišta. Sada da malo kažem, da dotaknemo i onu drugu stranu. Koliko je u ovom dosadašnjem periodu država prepoznala značaj lokalnih gastronomskih brendova? Koliko je na usluzi malim proizvođačima, koliko izlazi u susret i pomaže da se odgovori koliko je moguće potrebama tržišta i da se negde vama olakša i proizvodnja, ali i da se obezbeđuju sirovine? Pa ne znam, ajde ovako da krenu opet i to u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede. Ja mislim da male prerade nisu prepoznate na tržištu, tako da mi od njih nemamo apsolutno, mogu da kažem, nikakvu podršku. Čak smo imali možda neku, žalili smo se, imali smo neki predmet gde nismo mogli dve godine da dobijemo žalbu. Tek nakon naše sugestije predsedniku Republike Aleksandru Vučiću, mi smo tek to onda dobili od njih odgovor i onda smo dobili negativan odgovor. Tako da oni ne prepoznaju to, ali opet postoje ti sajmovi koji su na nacionalnom nivou, ti festivali gde mi možemo da budemo prisutni i na neki način preko medija i preko vas medija da dopremo do krajnjih kupaca. I to je dobro. To je jedna stvar što se tiče Ministarstva poljoprivrede, druga stvar što se tiče lokalne samouprave, tu mogu da kažem da je stvar što se tiče peglane veoma dobra i bolja. Ne samo sajem peglane kobasice, imaju oni neku podršku preduzetnicima, krediti za razvoj preduzetništa, mi nekoliko puta već to koristimo i to je nama dosta značilo, na neki način smo uspjeli da osavremenimo proizvodnje, da ubacimo neke mašine. A ono što je najznačajnije bilo za nas, to je bio onaj projekat preko Helpa, gde smo u startu bili kada nismo mogli da pokrenemo, zahvaljujući lokalnoj samoupravi i nemačkoj organizaciji Help, uspjeli da dođemo do nekih sredstva gde smo pokrenuli degustacioni centar i proizvodnju peglane kobasice. I Evropska unija tu zadnjih godina dosta pomogla preko EU Pro projekta, gde smo opet dobili značajna bespovratna sredstva. Tako da mislim na lokalu što se tiče stvari je dobra, što se tiče Evropske unije stvari je dobra, ali Ministarstvo poljoprivrede mora zauzeti veoma bolji stav prema nama malima. Možda za klanice imaju neke podrške, ali za male prerade ne. Kada je sirovina u pitanju, tu ste bukvalno u prilici da se sami snalazite, je li tako? Da, tu smo uvijek u prilici sami da se, i mi uzimamo i sa teritorije Srbije, sarađujemo sa pirotskom klanicom Mustang, bilo veoma dobro i mogu da kažem da oni za sada imaju dobar kvalitet mesa. Tako da, ali ne možemo mi to birati, od ono što se pojavi na tržištu gde ima robe i stoke, to uzimamo. Tako da, to su neki problemi sa koji ćemo sve više da se suočavamo, ali na svakom slučaju uvijek ćemo da rešimo neki problem. Kako sada reaguju kupci na cenu peglane kobasice? Pa znaju kupci dobro, zanimljivo je bilo sad na ovom Ukufestu, pošto mi imamo i neko ekskluzivno pakovanje, da smo više prodali tog ekskluzivnog pakovanja koje je skuplje nego ono standardno pakovanje. Znaju kupci, očekujemo kakav je ne samo peglana, nego i Bojemska Potkovica, kakav je proizvod i nije problem cena, problem je da se održi taj kvalitet. Moram reći na ovom festivalu da su bilo još dva proizvođača peglane kobasice koja nisu iz Pirota i to je možda malo, trebalo bi mi malo proizvođači da se ozbiljimo i svako od nas da svoj doprinos upravo preko pojavljivanja na tim sajmovima, da ne dozvolimo da neko drugi zauzme poziciju kada je reč o proizvodnji peglane kobasice. Svi imaju pravo da je proizvodi na teritoriji Srbije, pirotska peglana opet je nešto drugo, ali mi to moramo upravo na ovim festivalima i sajmovima dokazati.
Jasno. I kada bi se osvrnuli na periode za nama, u periodu korone, kada se nije radilo, kada su inspekcije rigorozno kontrolisale ugostiteljske objekte i mesta na kojima se više ljudi okuplja, jeste li uspeli da se malo, da kažem, vratite u normalu koliko je to moguće i da nadoknadite ono što je možda u periodu korone izgubljeno? Pa dobro, da nadoknadimo to ne možemo, to su izgubljene godine, izgubljeno vreme, ali polako se vraćamo, ali činjenica da su ugostitelji trenutno trpe veliki pritisak u zadnjem periodu, tako da smo mi na neki način polako počeli i da prestali smo, da kažem, da se smijemo kada radimo svoj posao. Ne sme da se svodi ugostiteljstvo, da se pretvori u trgovinu, da evo sad je problem možda oko nekih deklaracija gdje mi ne smemo meso da zamrzavamo kada uzmemo u domaćinstvu svemo, ali mi ugostitelji ne smemo, tako da su to neki problemi sa kojima se sve više i više suočavamo i vidjet ćemo na kraju krajeva. Ali očito ugostiteljstvo nije neki preveliki profitabilan posao, to se možda i vidi, evo ako uzmemo činjenicu u Pirotu da li neko od ugostitelja možda napravio neku veliku salu za svadbe ili neki veliki iskorak, nije. Od ugostiteljstva može lepo da se živi, ali neke prevelike financijski benefite ne možete ostvariti. I na kraju moram da vas pitam i to, prosto ste u obavezi da pratite prilike za promociju onoga čime se bavite i što proizvodite. Posle proličnog ukus festa, šta vas čeka? Pa imamo, slali smo neke uzorke za ocenu kvaliteta na Novosadskom sajmu, još uvijek nemamo te rezultate, vidjet ćemo šta će to biti. Iz predstavništva Oxford su nazvali, slali smo neku autobiografiju, radi se neke enciklopedije 2000 poznatih Srba, pitanje, mislim da neću tamo uspjeti da se budem primećen, ali o tom potom vidjet ćemo šta će biti na kraju opet. U svakom slučaju bitno je da se radi i da se pojavimo na tim manifestacijama, jer opet sve to neko vidi i nikad ne znate gde, naročito i preko medija, mediji su veoma bitni jer oni su neka karika sa tržištem.